Zdravo ljudi, ovdje je Sara TV i taj intro mi je napravila Teuta Jovanović. Tako da, e, tri intra ću da koristim. Pa, možemo krenuti u videu. I da, e, prije nego počnemo, samo sam htjela da vam kažem da se obavezno sub na njen kanal. I lajkujte je videe. I, ovako, znači... Kao što vidite u naslovu, ko želi da ga pozdravim U videu nek napiše ja. Znači ako želite pozdrav od mene, u mom sledećem videu e, recite ja u komentare. I e, za šesto suba imam jedno iznenađenje za vas. I mislim da će se neki stvarno, stvarno obradovati. Tako da požurite do šesto suba i saznajte šta je iznenađenje. И ето и не забравяйте да в коментари напишете я ако желаете да вас поздравим в следващия видео. Чао.